Turistička organizacija opštine Bela Crkva, Kancelarija za mlade i Centar za kulturu pod pokroviteljstvom lokalne samouprave opštine Bela Crkva pripremili su raznovrstan program u okviru manifestacije Leto u parku. U muzičkom paviljonu nastupio je i DJ Zinda. Leto u gradu, nastavljamo sa ovim dešavanjima, ovoga puta malo drugačija muzika. Jeste, rešili smo da kao kancelarija za mladi pod naravno pokroviteljstvom lokalne samouprave ispromovišemo naše mlade belocrkvanske muzičare i DJ-eve sa kojima naravno sarađujemo i ovog puta i ove večeri sa nama je DJ Zinda koji pušta funky house ritmove i pravi diskoteku na otvorenom za naše sugrađane i za turiste takođe. Leto parku, muzičkom paviljonu, malo drugačija muzika ovoga puta, DJ Zinda, koja je muzika u pitanju? Pa večeras se zagrajamo, malo hladnije večer, pa se zagrajamo uz funky house ritmove, uz koje je većina ljudi odrasla. Ovde vidim i mnogo dece, tako da mi je posebno drago zbog toga i oni su svi razigrani i igraju i pevaju, čak i više nego odrasli, tako da, eto, sjajno se provodimo baš. Po prvi put si ovde u gradskom parku, čini mi se. Da, tako je, tako je. Kako je utisak nastupati u muzičkom paviljonu? Pa, pošto je ovo muzički paviljon, meni nije jasno zbog čega prošlih svih ovih dosadašnjih godina nije u njemu bilo toliko muzičkih aktivnosti. Bilo je nešto uglavnom u toku karnevala, kada je grad punio turista, ali van tih par dana karnevala nije bilo nikakvih muzičkih aktivnosti. I jako mi je drago što od ove godine imamo skoro svake nedelje nešto, neka dešavanja u ovom parku, to nama mladima, a verujem i starima, jako puno znači. Dobro, mi znamo da uglavnom, je li tako, nastupaš na nekim žurkama, da li sam u pravu? Da, tako je. Pa uglavnom radim, ovo je sad neka, da kažem, opuštenija varijanta. Uglavnom puštam neku tech house i techno muziku, ali ovo mi dobro dođe da se podsjeti nekih hitova iz svoje mladosti, što bi rekli.